ih na početku je bilo istrčavanje i onda 5 sad ako koronu kad su bili ukinuli nikad nisu vratili.
četiri minuta je igrao, to je sve drugo duplo. Nije stvarno, zato što stvarno njega igra. vrištanje, pa malo manje vrištite. Moraš pratiti uvijek da je ovako. Samo ideš levo desno, ne ideš gore. Uvijek si uvijek prati da je ovako. Odi na ovo drogo. Ovako kreći.
četvrtina. Možeš puno. Sad ovako vidi sad. Pusti sad. Dobro, mi sad zoomiram gore ovaj rezultat. Vidiš? Prekidamo dok ne bude kraj druge četvrtine. Onda ćemo tek
Тyle nie wiesz, ой, дружецька шапка. Нормально. Може ти да останешся, оставайся. Ako ide jednu nogu stojići, tako, jedna stojića. Daj, Zlatko, drži, tako je. Odłożyła czwartynę. Zašto? No to jest drugi. Druga.
Kenny. Igraj, sve u redu, ajmo.
da snima? Ha? Ajmo, Laki! Kidaj, bravo! Bravo, Ne vidim. idi, idi! Bez pozori. Evo, dobro je. Dobro je. Dobro je. Ti majstore. Bravo, bravo! To kapitan! Ajde, Cici. Nemoj da ti beži! Nema. Drži, drži! Reći se! Reći se! Bravo. Igraj! Evo je. Opa. Begle, samo begle! Kako je? Čekaj, mora da se odvori. Vidiš da može! Ovo je Palić, Žika.
Dimitrije, bez pozorišta. Šta? Igra je bez. Samo bega.
svašta još moguće, još neko. Da, možda možeš presiti. Može, da, svašta. To moraju dobro da igraju odbranu, da ne daju koš. Da. I onda sledeći napad da oni daju koš. I onda... Možda oni koncentrišu da daju koš, ali ovaj koncentrišu da Da, on brani. Da. brane. Diši, diši. Samo tako. Ovdje će biti. Ne, njihova! Nema bez izdenja. Idi po nos, Ja se pozdravio sam. Vamo na pivo, ja. Gdje se je bilo moguće? Bravo, sin!